Hristos voskres iz mrtvih, smrću smrtnu pravi sušio grobi živog naroda. Slava nam je Sinu Bogu na zemlji, mir među ljudima, dobra volja. Hristos voskres iz mrtvih, smrću smrtnu pravi sušio grobi živog naroda. Slava nam je Sinu Bogu na zemlji, mir među ljudima, dobra volja. Hristos voskres iz mrtvih, smrću smrtnu pravi sušio grobi živog naroda. Gospode, otvori usta moje, usta će moje prebivati hvalu Tvoju. Vreme je Bogu naš svoj, sada i uvek i uvekove vekova. Pomoli se za nas, Vodi. Da upravi Gospod korake vaše. Pomoli se za nas, Vodi. Da vas pomene Gospod Bogu carstvu svome, svoga sada i uvek i uvekove vekova. Oh,
Sina i Svetoga Duha. Časni oci, draga braće i sestre, blaženi su oni koji ne videše, a poverovaše, reči su Hristove. Odgovor na neverovanje Tominom, o kome smo čuli u današnjem evanđelju. Prvom prilikom kada se Gospod javio svojim učenicima u odaji gde su se krili straha radi judejskoga, još uvek nesigurni apostoli onome šta se treba zbiti i da li će se reči Hristove obistiniti ili ne, dolazi Hristos i javlja im se i pokazuje im ruke svoje i rebra svoje. Jer ne samo sveti apostol Toma, već i drugi apostoli nisu odmah poverovali rečima Marije Magdaline i drugih žena mironosica koje su otišle na grob i videle prazan grob i videle i samoga Gospoda, pa su na reči njihove na grob Hristov otrčali i apostoli Petar i Jovan. Dakle, ni pored svega toga još uvek nisu apostoli bili u potpunosti uvereni da je Hristos zaista vaskrsao. Tako da Hristos dolazi u odaje gde su se oni sabrali i pokazuje se svojim učenicima, pokazuje im ruke svoje i rebra svoja, kako bi se uverili da je to zaista On, njihov učitelj i spasitelj sveta. Pa također Hristos i traži da zajedno sa njima obeduje, da bi se uverili da to nije nekakva utvara, već da je to zaista vaskrsli Gospod. A apostol Toma, koji po Božjem dopuštenju ni tada nije bio prisutan, nije poverovao rečima svih apostola koji su videli vaskrsloga Hrista. Ni Mariji Magdalini, ni Petru i Jovanu, ni Luki i Kleopi na putu za Emaus koji su sreli vaskrsloga Hrista, pa čak ni ostalim apostolima koji su videli Hrista, on nije poverovao. U čemu se ogleda njegovo maloverje, malodušnost, on koji je bio svedok svega onoga što je Hristos činio, pa i vaskrsenja Lazarevog, svedok i vaskrsenja sina Nainske udovice i drugih mnogih čuda koje je Hristos činio. I sveti apostol Toma kaže da bi poverovao, želim da stavim ruke svoje u rebra njegova i u rane od klinova na rukama njegovim. I Hristos mu to i dopušta 8 dana nakon prvog svoga javljanja. U sledeću nedelju Gospod ponovo se javlja svojim učenicima da uveri i apostola Tomu da je zaista on vaskrsli Gospod. Ali ne samo apostola Tomu, nego sve one neverujuće sveta ovoga, jer nije jedini apostol Toma neverujući, nego su mnogi neverujući ovoga sveta, neverujući to da je Hristos zaista vaskrsao, da je Hristos zaista Mesija i Spasitelj, Sin Boži, da je Hristos svojim vaskrsenjem nama darovao večni život, što je osnova i vere naše, što je temelj i suština Evanđelja Hristovog. I sveti Jovan, apostol i evanđelist, kaže ono što čusmo i videsmo i ruke naše što opipaše, to vam svedočimo da i vi verujete. I zaista su blaženi oni koji ne videše, a poverovaše po rečima Gospodnjim. Neka Gospod molitvama svojih svetih apostola i svetog apostola Tome i svih svetih i nama daruje da imamo tu veru apostolsku, da verujemo u Gospoda, vaskrsloga Gospoda, našega Isusa Hrista. Bogu je blagoslovu živjeti na tome. Recimo si duše svega uma, recimo. Gospode pomiluj. Blagočesni vi, Hristovog hrišćanski, titori priložnika svetoga hramoga, da po mene, Gospod Bogu, carstvu svome, sada svagdaju sve vekove, vekoma. Arhijerejstvo tvoje, da po mene, Gospod Bogu, u carstvu svome,
Svakda, sada i uvek.